Dame i gospodo, na redu je devojka s juga. Maja Nikolić. Odakle je stigla? S juga, ali sa Audi. Obrazovanje? Naučila sam da štedim patiši i akcenti. Idol? Pa, idol svako više od metar i po. Koji sapun joj najlepše miriše? Sapun dečiji. Omiljeni parfem? Pa parfem u male boce. Gde se Maja oblači? Oblačim se u second headu. Omiljena glumica? Glumica Betty Boop. Omiljeni glumac? Danny DeVito. Omiljeni auto? Kabriolet, jer se jedino iz njega vidim. Šta voli da jede? Chateaubriand za pola osobi. Šta voli da pije? Zimski špricer. Kućni ljubimac? Kućni ljubimac je Mega Bruce. Majna neostvarena želja? Neostvarena želja mi je da imam struk. Dvojnik? Bajler o 60 litara. Lapa! Knjiga? Maja kupuje, Maju shopping, Maja domaćica i Maja ima kec iz prirode i društva. Sve u svemu slikovnice. Deo garderobe? Isključivo štule. Šta planira? Pa planiram da porastem. Omiljena poslovica? Od velikog me boli glava. Opa! Ovo je neko ko osjeća ritam. Da, da, da. Zvolite! Uđite! Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pa ko je to? Ja sam. Ja ne vidim nikog. Dobar dan. Nikog ne vidim. Ko ste? Ja sam. Ja sam. Stvarno ste... Ja sam, pogledajte pod sto. Izađi odatle. A? Izađi odatle. Evo idem. Lepo, lepo. Evo idem. Cela, ajde. Ajde, cela lepo. Ajde, ispravi se da te kamera uhvati, ajde. Ustala sam? Kako sam? Stala sam mirno. Jao Bože. Nisi li da ispravila? Ispravi se. Ne. Šta? Šta, zašto se ispravim? Pa da te kamera lepo uhvati. Kamermanu ne dam, reditelj može, ali kamerman i kabloman jok. Ne kamerman, nego kamera i ispravi se već jednom. Ajde. Ajde, dosta igre, ajde! Pa ispravila sam se, sad stojim u stvarno svojoj prirodnoj grandioznosti. A kolika je ta grandioznost, cirka? Neću, hvala, još mi je rano. Nisam na to mislila, nego sam mislila koliko si visoka. Ja molim da se u moju intimu ne ulazi. Pa dobro, samo sam pitala koliko si visoka, ništa drugo. Ali to moram da pitam, znaš, moram da popunim upitnik. Evo ovde ispred mene. Ustala sam, moram... vidiš da sam ustala. Ljudi, je li ona stvarno ovolika? Jeste, tolika sam. Da. Šta mi fali? Pa ništa, fali ti neki santimetar. Lepe! Bro, imaš, vidim. Dobro je. Doduše nije duboko, ali... Otko ti znaš da mi nije duboko grlo? Pa, ne znam. Vidim. Ti toliko si visoka. Opa! Dobro. Neću da se prepirem, samo da te pitam. Šta ćeš ti ovdje? Došla sam da se zaposlim. Ja mislila da si ti zadovoljna na kopovniku. Mislite da sam... Zauzeta. To da. Pa to nije, to mi je bilo zadovoljstvo da odradim. Jel? Ja da sam na njihovom mestu ne bi mi bilo zadovoljstvo. A što? Pa zbog onoga udahni kopaonik punim plućima. Kako beš ono? Pa šta s tim? Kako šta s tim? Pa šta s tim? Pa, ova pluća i nemaju neki kapacitet koliko vidim. To je to. To je ono, kako se kaže, sinoptička varka. Optička varka, varka. Sinoptička? Optička. Uuuu, apa! Dobro.
Postala si maskota kopaonika, jeli? Da. Pa normalno kad si građena ko Snežko Belić. Ja ovo više neću da slušam, ovo više nije maj ni va, ja ću da pevam sada. Najbolje, najbolje. Nije više maj ni va. Kada znam, tvoja vrula meni je svirala. Ko fakir smiju me dozivala. Iz drugog sela si došao, vrulu boja stavio, pred moju kuću rusvaj napravio. Iz drugog sela si došao, iako su mi pravili šarobni zvuci.